Završen je i 11. balkanski šampionat u pesmi što viče Balkanika. Poslužilo nas je lepo vreme, lepa je bila atmosfera, hrana je bila još bolja. Sad je došao trenutak da vidimo ko je šta osvojio i ko se koliko trudio tokom godine. Neki moj lični utisak je sad da dan, bez obzira što je bio lep i, ajde da kažem, vruć, da to je uticalo negativno na ptice. Možda zbog toga što je malo kasnije ovo takmičenje održano, pa su dosta ptice u parenju, tako da je bilo je velike oscilacije u kvalitetu pesme. Pre svega bih napomenem da je mnogo ptica ponavljao jedno te isto, verovatno zbog usiljenosti, što je doprinalo tome da bude i velike razlike, vidjet ćete sami u samim bodovima. Znači, razlika je ogromna, recimo između prvog i trećeg mesta, negde čak i duplo. Sada bih da zamolim Dunju da pročita dobitnike nagrade. Šampionat u pesmi Štiglića CC Balkanika sezona 2024 završen je održavanjem 11. balkanskog šampionata u pesmi Štiglića danas 16.6.2023. godine na saobraćenom poligonu u Pirotu u vreme od 7 do 19 časova. U sklopu balkanskog šampionata održano i državno, odnosno savezno takmičenje u pesmi Štiglića Karduelius Balkanika. Šampionat je uspešno realizovan pre svega zahvaljujući podršci grada Pirota i samog gradonačelnika Vladana Vasića, osnovne škole Sveti Sava i direktora Marijana Rančića, Kinološki savez Srbije, kao i požrtvovanja odgajivača Štiglića Karduelius Balkanika iz cijele Srbije i volje da se održi sada već višegodišnja tradicija koju je otpočeo Savez Srbije za očuvanje i odgoj egzotičnih, divljih i zaštićenih životinja, tako da što je prvi na svijetu zvanično standardizovao pesmu zaštitnih vrsta Štiglića i samim tim organizovao takmičenje u skladu sa zvaničnim standardom. Na ovaj način, kroz takmičenje i druženje, vršena i promocija legalnog odgoja strogo zaštićenih vrsta ptica i zaštita ugroženih ptica iz prirode kroz postrek ka odgoju u veštačkim i kontrolisanim uslovima i povećanju broja jedinki sa jedne strane i zaštitu ptica iz prirode. U kategoriji mlade ptice juniori nagrade su osvojili prvo mesto Slađan Stevanović, RS 23626233 sa osvojenim 142 poena. Drugo mesto, Golec Marijan, RS 23.01.14.2.01.3 sa osvojenih 109 poena. Primetio sam da bolje tapšate kad ste gladni, sledeći put ću prvo da... Treće mesto osvojio je Goran Bajramović, RS 23.01.16.2.03.3 sa osvojenih 99 poena. Neka Goču je za ovo treće mesto. U kategoriji stare ptice seniori nagrade su osvojili. Prvo mesto Jovica Jovanović, čestitke RS 20.01.014.019 sa osvojenih 177 poena. Drugo mesto Davidović Nenad, RS 22.01.014.003 lepo mi je, pevao priznaj. Sa osvojenih 124 poena. E pa pevao je svaki čas. Treće mesto pripalo je Vladanu Petroviću. Vladane, čestitke, RS 21.01.027.008 sa osvojenih 78 poena. U kategoriji van konkurencije nagrade su osvojili prvo mesto Dušan Silistarević, čestitke, sa osvojenih 84 poena. Dušane i pozdrav. Drugo mesto pripalo je Milanu Stojanović
Tomiću, Milane, čestitke sa osvojenih 74 poena. Ne uši se se provukao već. 64 poena. Evo Srbo. Na 11. državnom takmičenju u pjesmi Štiglića Kabelius Balkanika nagrade su osvojili. U kategoriji Mlade ptice junior nagrade su osvojili Milan Stojanović prvo mesto, RSO 23016-6038 sa usvojenih 174 poena. Odlično. Boban Ristić drugo mesto, čestitke RSO 23016-0029024 sa usvojenih 98 poena. Osvojio je Vladimir Mitrović, PSO 23016-1038 U kategoriji stare ptice seniori nagrade su osvojili prvo mesto Vladan Petrović, čestitke RS 20-01-01-4-0-0-5. Drugo mesto pripalo je Ivici Milenkoviću, čestitke RS 01338009 sa osvojenih 107 poena. Dobro pekar Ivica. Svi za Niš. Proveri da li je pravi pekar. Da ga ja se da se da ne ga ja se da se ne menja te kose. Treće mesto pripalo je Nenadu Mladinoviću. RS 22-0-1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 -0
Ostanite sa nama, ostanite sa nama. Ona naređa pekare. Titula apsolutni šampion za pticu sa osvojenim najvećim brojem bodova, 129. Na prethodnom šampionatu pripala je ptici Štiglić Kardelius Balkanika sa prstenom RS20015950014, vlasništvo odgajivača Nenada Davidovića. Čestitke! Bravo šampione! Za odgajivača godine proglašen je Nenad Davidović sa osvojenih 129 poena na šampionatu u besništvu Miša Gabrielius Balkanika 2023. godine. Aplauz! I ovo je tvoj pet. Evo, Nenade, sad možeš kući. To ovo je za prošlu godinu za najbolji rezultat. E sad, ovako, svega ovo ne bi bilo da nemamo naše prijatelje koji nam pomažu uvek, da nemamo pomoć grada Pirota i naravno gradonačelnika Vladana Vasića i cele ekipe koja već 11 godina podržava u ovom poduhvatu. Takođe ništa ne bi uspeli bez osnovne škole Sveti Sava. Ja molim, pošto je direktor odsutan ovog trenutka, na raznom sastanku su van Pirota, pa bi mogao nekoga preuzme ovu zahvalnicu.
za osnovnu školu Sveti Sava i za direktora Marijana Rančića. Takođe, ogromnu pomoć od samog početka imamo od Kinološkog saveza Srbije, pa bih zamolio predstavnika Kinološkog saveza da preuzme ovu zahvalnicu i može da kaže par reći ukoliko... Šta reći, Kinološki savez Srbije prepoznao rad i trud Milana Mladenovića i ove organizacije SPAS. Vidite i sami da je teško vreme danas naći donatora, sponzora i ljudi sa razumevanjem koji će pomoći organizovanje ovakvih manifestacija. Uveren sam i siguran sam da će Kinološki savez i u buduće prema svojim mogućnostima pomoći organizovanju ovih izložbi. I ja vam prenosim veliki pozdrav od generalnog sekretara doktora Mahmuda Dagistanija. Još jednom hvala na svemu, hvala Milane. Hvala Mahmudu i Kinološkom savezu. E, sad idemo dalje. David Ranđelović, da li je tu? Nije tu. Perice, takođe zahvalnica za pomoć. Perica Mladenović, takođe. Hvala Milanu. I naravno, zapratite kanal Dunja Info. A to mora lepo da čestitaš. Pa ne mogu, znojan sam. A namirisam se. Sad, za sam kraj, imam još jednu stvar da kažem. Ja vas molim dok dajem intervju ovoj gospođici, da se sve raščisti kao što uvek bude, pa da idemo u kuću. E, tako.